Glava 16. Drži mjesec Abib, te slavi Vazam, gospodu Bogu svojemu, jer mjeseca Abiba izveo te gospod Bog tvoj iz Egipta noću. I zakolji Vazam, gospodu Bogu svojemu, od krupne i sitne stoke na mjestu koje izabere gospod da ondje nastani ime svoje. Ne jedi s njim hljeba kiseloga. 7 dana jedi s njim prijesan hljeb, hljeb nevoljnički, jer si hiteći izašao iz zemlje egipatske, pa da se opominješ dana kad si izašao iz Egipta dok si god živ. I da se ne vidi u tebe kvasac za 7 dana nigdje među granicama tvojim, i da ne ostane preko noć ništa do jutra od mesa koje zakolješ prvi dan uveče. Ne možeš klati Vazma na svakom mjestu svom koje ti da gospod Bog tvoj, nego na mjestu koje izabere gospod Bog tvoj da ondje nastani ime svoje. Ondje kolji Vazam uveče o sunčavom zalasku u isto vrijeme kad si pošao iz Egipta. A peci ga i jedi na mjestu koje izabere gospod Bog tvoj. I sjutradan, vrativši se, idi u svoje šatore. 6 dana jedi prijesne hljebove, a 7. dan da je praznik gospodnji. Tada ne radi ništa. 7 nedjelja na broj. Kad stane srp raditi po ljetini, onda počni brojiti 7 nedjelja. Tada praznuj praznik nedjelja gospodu Bogu svojemu. Što možeš, prinesi dragovoljno, kako te bude blagoslovio gospod Bog tvoj. I veseli se pred gospodom Bogom svojim ti, i sin tvoj, i kći tvoja, i sluga tvoj, i sluškinja tvoja, i levit koji bude u mjestu tvojem, i došljak, i sirota udovica, što budu kod tebe na mjestu koje izabere gospod Bog tvoj, da ondje nastani ime svoje. I opominji se da si bio rob u Egiptu, te čuvaj i tvori uredbe ove. Praznik sjenica praznuj 7 dana, kad zbereš z gumna svojega i iz kace svoje. I veseli se na praznik svoj, ti i sin tvoj, i kći tvoja, i sluga tvoj, i sluškinja tvoja, i levit, došljak, i sirota, i udovica što budu u mjestu tvojem. 7 dana praznuj praznik gospodu Bogu svojemu, na mjestu koje izabere gospod, kad te blagoslovi gospod Bog tvoj, u svakoj ljetini tvojoj i u svakom poslu ruku tvojih, i budi veseo. 3 puta u godini neka dođe svako muško pred gospoda Boga tvojega na mjesto koje izabere. Na praznik prijesnih hljebova, na praznik nedjelja i na praznik sjenica. Ali niko da ne dođe prazan pred gospoda. Nego svaki s darom od onoga što ima, prema blagoslovu gospoda Boga tvojega kojim te je darivao. Sudije i upravitelje postavi sebi po svim mjestima koja ti da gospod Bog tvoj, po plemenima tvojim, i neka sude narodu pravo. Ne izvrči pravde i ne gledaj ko je ko. Ne primaj poklona, jer poklon zasljepljuje oči mudrima i izvrće riječi pravednima. Sasvim idi za pravdom, da bi bio živ i naslijedio zemlju koju ti daje gospod Bog tvoj. Ne sadi luga ni od kakih drveta kod oltara gospoda Boga svojega koji načiniš, i ne podiži nikakoga lika, na to mrzi gospod Bog tvoj.